tim prestaneš. Razmičeš me. Ono što je možda zanimljivije u ovom trenutku, da se dešava jedna prava ljubav, Željko i ja. Moj odnos sa Željkom je sjajan. Sve me boli! Da li je horor zadatak bilo pevanje i frizura Maje Nikolić ove nedelje i njene garderoba? Rock and roll, mala to je rock and roll. Rock and roll. Šta? Nemoj pjevat! Deri se, bre, budeš. Nemoj pjevat! Nemoj pjevat! Ne spavaj, malo. Nemoj pjevat! Nemoj pjevat! Deset časova. 15. dan u kući velikog brata. Top vežba u dnevnoj sobi. Dok ostali ukućeni spavaju. Veliki brat budi ukućene pesmom Gangnam Style. Gangnam Style. Nađenom tasaroon 인간적인 여자. Kopi han džane 여유를 아는 품격 있는 여자. Opan Gangnam Style. Gangnam Style. Top je u ispovedaonici. Ovde se sve podelilo nešto, neke grupe, podgrupe i subgrupe, znaš, tako da tu biće teško. Gde si ti u svemu tome? Ja sam, koji uvek, majkom u njegovu, ja sa svima i sam sa sobom, znaš, malo mi je ono, ne sviđa mi se to što se dele, znaš, već tu mnogo, ja se mislim, znaš, kao, prevazišli su te krize, pa tu smirit će se, pa ovo pono, i onda sad ove nominacije su ih toliko izbacili iz takta da je to strašno, znaš. I onda sad tu kreće ono čerupanje perja i vidljivo i nevidljivo, da. Sad kad gledam ovako sa strane, žao mi je Maja Nikolić. Mislim, ona je takva pa je takva, znaš. Ona prosto vapi za neku ljubav i ne zna da pokaže to i onda to radi na tako jedan tupav način, znaš, da odbacuje ljude od sebe, znaš. Vidim da ima, umjesto da se malo opusti, da proba nekim drugim vidom komunikacije, da dopre do ljudi, ona to, znaš, s nekim svojim tvrdim stavom samo gura od sebe, znaš. Pa onda mi žao mi Ave, Ava je ono, dobra devojka, ali brate moj, znaš, ja ne znam, ono, svaka čast timu koji je to uspeo da je ubaci u kuću, jer ovo već, znaš, ima neke ispade koji su onako pomalo, da ne kažem, više nego čudni, znaš. Na što misliš kad kažeš čudni Avini ispade? Pa vidi, znaš, to neko ponašanje, ona ide iz jedne totalne letargije u jednu euforiju, znaš, i nevjerovatno nešto, znaš, takav, evo ja prvi put u životu imam takvo iskustvo, znaš, a mislim da imam neko bogato iskustvo u druženju sa ljudima i muškarcima i ženama, znaš, ali ovo nisam vidio, ovo je baš specifičan slučaj, znaš. Mislim, ne kažem ništa pogrodno u tom smislu, nego jednostavno sam zatečen, znaš, nisam imao takvu osobu, još nisam upoznao, znaš, ajde, mislim, hvala ti što si mi obogatio iskustvo, ali ne znam, znaš, ne znam da li ona tako ista kad izađe napolje, znaš. Željko se još uvek nije probudio. Gledaj, odmah treba izbacivanje. A mrš kući, spavaj kući. A puši. To kaži velikom bratu iz povedonice. A, hoće još. Pa imamo čima jedna. Sam ti ja iz Firenca jedna, bre. Viš sanjao je Firenca, on se sad nalazi tamo. Ano, bre. Kako sočno buđenja, Željko. Dobre, budaleština neka tu. Od metara i po mi je. I progovori uvek nešto pametno. Pa psuje sebe, tako ga mama vaspitala. Vendi razgovara sa velikim bratom o Slavku i Maji Nikolić. Najverovatnije Slavko. Slavko će da rasplanu sa strasti, a on će kao ona olimpijska vatra. Sa njim će da krene, a završit će se sa, tako bi trebalo, a nikad ne. Nismo manuli, niti možemo da omanemo.
da se završi sa našim glavnim junakom, ono što kažu, antiprotivnim. Da li je Marko Mario bar zaslužio priznanje što se prvi popeo na šank? Jest. Ne, ne, Tintoretto je izvor svih mogućih gluposti. Znači, to čovek ne može da namašta. To nijedan zdrav čovek ne može da namašta šta Tintoretto sve može da namašta. Ali u onoj svojoj ograničenosti on nema nikakvu širinu. Ali ide, ima to što je utrnuo, što nema osjećaj za blam, što mu receptori ne rade, i da ne nabrajem, to se njemu omogući da on jednostavno... Kada ste vi čuli da je Tintoretto rekao da je nekoga analizirao? Ne. On je, pa neću da kažem ni ono farisejski licemer, jer za to treba neka, neko znanje. On je onaj, pa eto, neću da kažem ni da je seljački licemer, ali ajde, eto nešto. To, onako sitni, mali neki komplimenti, potkupljuje tako ove prodane duše ili ove glupake koji ne vide ništa, i tako sa tim nekim gestovima, sa tim i jedna te ista priča non stop. Ali ta priča je davno zažvakana, mislim, što ne bavimo tom pričom i nećemo. Bitno je da Tintoretto Sinić dobio takav nokaut da nije mogu da se opasulji. Milić i Maja Nikolić imaju konflikt u spavaćoj sobi. Kod čovjeka, kod ljudske vrste, mozak se sastoji od velikog i malog. Dok kod nje ne, nego je veliki kao i mali. Jao, pa ti znaš, bez mozga kad mi to kažeš, odmah mi ovako. Evo ti upalja, evo ga. Milić na rođenju nije dobio mozak, sve mu je otišlo u jaja. Razumeš? I sad on meni daje formulaciju moje ličnosti. Maja, toliko prgava. Ne da se živjet. Kome da se dam? Ko je oko mene da se dam nekome? Si ti normalan? Poštujem samo tebe, Topa, Juroša i Nevenu. Ko ostao od njih zaslužuje komunikaciju sa mnom? Lubić je legenda. Ona je pomiješala pojmove. Ne, on je legenda što se tiče pesama. Ja ću skinem kapu. Ona je pomiješala pojmove. Aha. Ne zove se poštovanje, šlihtanje se ne može izjednačiti. Ja se ne šlihtam nikom, Boga mi. Nikad u životu. To govori koliko si realan u svojim procenama. 12:32. Maja Nikolić je sama u sobi. Peva od kada je ustala. That you truly feels and know the world of someone who needs the record shows I took the blows and did it my way. Veliki brat je Željku i Žarku zadao zadatak koji će im pomoći da unaprede izgovor srpskog jezika. A to je ono kao, tačno je to... Stano Čučić, Vorek na čvanatom čancu. Tako je. A ja ne znam č, znači to je gotovo samo. Upravo zbog toga ćeš dobiti jednu brzalicu sa č i ć. Da, pošto znaš da pričaš srpski, meni to rukaš na slodi kao od jasno. Neki milion Srba ne zna kaže h, daj se pulicu u dobar dan, a to još gore. Dakle, vaša prva brzalica je sledeća. Ja, vi nam govorite. Uši i pamtite. Kralj Karl i kraljica Klara. Krali klarinet. Kraljica Karla. Znao, učuo sam na kralj. Kralj Karl. Kraljica Karla. Karla, kralj klarinet. A, klarinet je rekao. Kralj Karl i kraljica Karla, kralj klarinet. Kralj Karl i kraljica Klara. Kralj klarinet. Klarinet. To ćemo uspjesti. I druga. Kamenčićem ću te. Šta? Kamenčićem ćeš me. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Kamenčićem ću te, kamenčićem... Ne, gdje si čuo što je? Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me.
Nije to rekao. Čim? Nije to rekao, slušaj što govori. Ajde zadnji samo, ponovite treći put. I nemoj pita, ponavljaš kad ne ponavljaš...